Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan Pergament. Ja sam Nevena Milosavljević. Večeras je sa nama jedna posebna dama, a to je Milica Kostić. Milica Kostić rođena je 10. januara 1986. godine od oca Gradimira i majke Dejane u Nišu. Detinjstvo je provela u rodnom selu Gornjoj Vrežini, nadomak Niša. Osnovnu školu završila je 2001. godine u rodnom selu sa odličnim uspehom, nosila si Vukove diplome i mnogih drugih priznanja. Završava gimnaziju, a potom upisuje studije biologije na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu, gde je diplomirala 2011. godine. Radila je neko vreme u svojoj struci. Ljubav prema poeziji i pisanje pomogli su joj u najtežim trenucima u životu, posebno kada joj je ozbiljno bilo narušeno zdravlje. Ti trenuci nemoći i bola ključ su za razumevanje najvećeg broja njenih pesama. Nedavno iz štampe izašla njena zbirka pesama, čiji je naslov Po njoj prašnjav sneg, a promocija knjige održana u okviru mini sajma pod okriljem izdavačke kuće Lestve, a koji organizuje privatni kulturni centar Aquarius. Živi u Lapljem selu sa suprugom i decom. Majka je petoro dece i dobitnik je ordena majke 9 Jugovića. Ako je smisao života ljubav, onda bih ja taj smisao mogla pomnožiti sa 5. Često uz osmeh naglašava Milica. Dobro veče, draga Milice. Dobro i večer. Dobrodošli. Dobro veče vama, hvala na pozivu. Bolje vas našla. Za početak razgovora, Milice, meni ono što je fascinantno jeste da ste vi majka petoro dece. Da. I veoma mi je drago kada ugostim ženu koja je bogata i na taj način. Da, to je najveće bogatstvo. To je zaista najveće bogatstvo, ali je i zaista teško. Donekle, jeste. I možete li mi reći kako izgleda jedan vaš dan, kakve su vaše obaveze, da. Ko vam pomaže, kakve su obaveze dece, kako sve to uskladiti, školu i posao, vi radite i sve te obaveze u domaćinstvu, kako izgleda jedan vaš dan od ujutru do uveče? Razumela sam sve. Ja ću samo uz vašu reč da je sve teško dodati još jednu reč, slatko teško. To je sve ono što slušamo i tokom trudnoće dok nosimo bebe u stomaku. Kad kažemo slatke muke, onda je to posle i slatka težina tokom njihovog čuvanja. Znači mi ih čuvamo, za nas to nije teško, ali nije teško, jeste teško, ali nije teško poput nekog fizičkog napora ako nešto, kad nešto istrčimo ili podignemo neku vreću, nosimo neki teži kofer ili teret. To su upravo one slatke muke koje su možda još ranije definisale naše bake i od tada je ostala ta fraza kroz narod da se kaže da su to one prave slatke muke. Mene te slatke muke prate od ranog jutra do večeri. E sad, umeđu vremenu ima onih težih muka kad mora da se uključi veš mašina, kad mora da se sortira veš, da se ispegla, jer to se radi svakog dana kod mene u kući. Ja ću vam ispričati onako kako zaista jeste. I održavam njih petoro, supruga i mene. Nemam kućnu pomoćnicu, potpuno sam sama, moji su daleko. U Nišu su svi, nemam nikog ko bi mi pomogao oko bilo koje vrste posla. Tako da sve završavamo, moram dodati i suprug i ja. Znači, dosta zajedno. Imam zajedno, da, imam dosta njegove pomoći, ali se glavnica tih stvari, to je ono što svaka žena misli da najbolje zna. Neka ne pusti jaču, jer tako smatram da ja najbolje znam. Mislim, ne vidim tu ženu koja dozvoljava suprugu da pegla. Kod nas je obrutom suprug nekad skuva nešto, opere suđe i to, ali generalno se sve, da se vratimo na pitanje, generalno se sve to uglavnom na krajem dana završi tako što ja što sam ja nosilac obavljenih svih tih radnji. Dakle, ja sam od početka dana kada on ode na posao sa njima, ja sam tu da ih presvučem, pošto kažem presvučem pošto imam i decu manjeg uzrasta, ispratim u školu. Koliko ima najmlađe dete? Ima 2,5 godine. 2,5 godine. 2,5 godine. Starija ćerka ima 4,5 godine. Znači najmlađa mi je Lenka, 2,5 godine. Zatim Lola, 4,5 godine. Lazar, punih 6 godina, krenuo je u predškolsko. Nikolina,
punih 12 godina, 6. razred, i Danica punih 16 godina, 2. razred gimnazije. Divna su imena, zaista. Jesu, pa gledala sam da to budu neka prava srpska imena. Srpska imena, da. Da, posle kada sam rodila Lazara, Lolu i Lenku u razmaku od 4,5 godine, onda sam vezala da tu budu imena na slovo L, sasvim slučajno. Kada se rodio Lazar, zatim Lola, eto za peto sam izabrala ime Lenka, da onako budu povezani. Tako da kažem vam, obaveze oko škole isto preuzimam ja na sebe, nekako je tu sigurnost veća da priđu, bolje mi je, jeste, pa da, sin će prići i pitati tato ako treba da se nešto nacrta i oboje, ali ja sam tu da sa njima provežbam matematiku, da recimo nešto pročitamo ako spremamo neki sastav, neku temu, imamo pismeni zadatak iz srpskog, pa onda da, ajde da smislimo neke epitete, neke lepe iskaze, nešto što će one kroz, ako imaju unapred najavljenu temu koja će biti. I tako, tu sam za matematiku, tu sam za svoju oblast, za biologiju. Tako da, kažem vam, jedan dan se svodi oko toga, isprati u školu, da se dočekaju iz škole, da se nahrane, da se operu, da se ispeglaju i da se uveče ukutkaju, da legnu da spavaju i da onda ja nađem neki i svoj mir, ako mogu... A kad legnu, tada pišete pesme, jel da? Ili? Nekad se dešava obrnuto, verovali ili ne. Ujutru? Pa ne ujutru, nego tokom dana. Zato što sam ja na početku, ja žalim za tim, ja sam i pre dva dana, morat ću da se ponovim, pre dva dana rekla u jednoj emisiji koja se emitovala uživo, žalim. Iskreno žalim za stihovima i pesmama koji se nigde nisu sačuvali, koji su bili u mojoj glavi, ali baš zbog priliva, to vam je znači kao česma kad se ne zavrti, pa znači ona voda koja je ovde oprosula se, ona je otišla, niko je nije zaustavio, niko je nije zahvatio neku flašku, neko posuđe, u bilo koju posudu, znači to je otišlo, zato što je nova voda nadolazila su novi stihovi. Tako sam ja otkrila da to kod mene dolazi kad krene pesma. I u početku sam pokušavala, aha, upamtit ću to, ponavljam, ali ne može to da se zapamti kao što se znaju stihovi omiljene pesme, pesme koju volimo, koju neki pevač peva. Upravo zbog toga što nailaze novi stihovi. I onda za one prethodne, narodski rečeno, piši propalo, znači to je otišno. Jel zapisujete negde u beleškama? Krenula sam onda to da radim. Znači ja sam u početku ugovorila ćerkama, brzo dajte papir olovku da ja to zapišem, i one jao mama pa... I onda sam ja sebi odvojila jednu sveščicu i papir i onda zapišem sve. To se dešava, verujte. Znači, ne mora da znači da je to jutro ili večer. Dok obavljam... Kad vas pesma nađe. Kad me pesma nađe, kada dobijem inspiraciju, znači dok peglam, krene nešto tako ili nailazi li inspiracija upravo u danima, recimo dok je kiše na polju ili kad vidim neki cvet, kao što recimo o tome ćemo možda kasnije, moje korice nose naziv po njoj prašnjav snijeg. To sam želela i da vas pitam. To ću vam i reći da kad vidim neku prirodnu pojavu, dugu, kišu, vetar, meni inspirišu različite stvari. Kad vidim da je neko setan, kada sam ja setna, kad vidim da je neko srećan, kad sam ja iskonski srećna. Znači, jednostavno kad nađe emocija bilo koje vrste, onda pišem. Onda uveče, ako ne čitam, a nekad, verujte, zaspim odmah, tako da nema ni čitanja ni pisanja, ako ne čitam, onda ja sve to što sam tokom dana pribeležila pakujem u jednu lepu pesmicu i onda kad vidim šta u toj pesmi dominira, ja onda dam naslov pesmi. Isto ću ponovo reći, kažem, ajde da se ne ponavljam ono što me pitaju stalno, kako dajem imena pesmama. Pa nikada nisam rekla pesma će se zvati tako i sada ću sesti i pisat ću samo o tome. Ako unapred znam osobu koju ću posvetiti pesmu, ja onda gledam šta u pesmi izdominira, pa onda na kraju, da, koja je emocija, onda na kraju recimo samo kažem mojoj Nini ili mojoj Maji ili samo kažem Lazaru ili znači nadovežem neki epitet ili neku reč koja će stajati i pesma dobije svoje svoj naslov. I odredi se bliže značenje. Bliže značenje da bome dobije svoj naslov nakon svoje sadržine, nakon svog sadržaja. Ono što je meni zaista divno jeste, vi ste druga majka koju sam ugostila,
ako ima orden Majki Devet Jugovića, jel da? Da. Recite mi koje godine ste dobili, gde, kako izgledala dodela, manifestacija, ko vam je dodelio? Da, ja sam orden, žao mi je što ga nisam donela, ali bit će prilike da se to nekako i pokaže. Ja sam orden dobila ove godine, sada ću vam reći, to je bilo za Vidovdan, 28. juna u Gračanici. Orden je dodelila eparhija Raško-Prizrenska i Kosovsko-Metohijska. Potpisao je vladika Teodosije i meni je u ruke uručio Petar Petković, direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ja se nadam da sam sada sve to lepo, ta imena. Da, direktor Petar Petković mi je uručio, vladika također je bio prisutan, tako da izuzetno mi je čast i zadovoljstvo tada kada sam te ljude ugledala. Kako su vaše osjećanja? Osjećanja su bila... Su bila vaša deca... Oni nisu bili nešto, zato što ja zdravstveno tada nisam bila dobro. Dakle, ja sam tada imala tu neku još uvek neustanovljenu insulinsku rezistenciju koju su kasnije morali da ustanove. Ja se možda izvinjam što spominjem te vrstu bolesti usred emisije. Pa i treba da ljudi znaju sa čime se susreću. Da, nakon toga ja sam bila hospitalizowana i to je ustanovljeno, ali tada se nije znalo još uvek o čemu se radi. Tako da sam ja na dodeli priznanja bila bolesna, nisam znala o čemu se radi, jedva sam se kretala, verujte mi, imala sam ogromnu težinu, tako da je sa nekih 100 kg ja sam otišla da podignem tu nagradu i sjećam se da sam se jedva popela u zonu binu sa svim bolovima u kolenima, skočnim zglobovima, jednostavno nisam znala šta mi je. Dok nekih 20-ak dana kasnije Zemunska bolnica u Beogradu ovom prilikom pohvaljujem sve te ljude i zahvaljujem se iskreno kancelariji za Kosovo i Metohiju i sektoru za zdravstvo gospođi Svetlani Miladinov koja mi je pomogla da Zemunsku bolnicu dobijem i da tamo dobijem vrhunske stručnjake koji su mi pomogli da tu svoju bolest otkrijem i da sada uspem da polako da se izborim sa time, da se borim i da konačno mogu da kažem i da sam se pa nekih 80% izborila sa time. To nije nešto što se ne leči. Samo treba da se vidi, da se otkrije i da se adekvatno reaguje. Da li snagu za borbu crpite upravo od svoje porodice? Da li snagu za borbu od svoje porodice? Crpite i svoje porodice. Da, ja sam najveći broj pesama i posvetila njima. Posvetila sam svojoj deci. Znači, prve pesme koje su nastale, to su pesme posvećene deci. Najprije sam pisala o njihovim rođendanima, zatim o Lenkinom krštenju, o Nininom jednom susretu sa njom koji sam imala. Zatim, ne znam, kad sam ih možda prvi put uzimala u naručje, kad smo slavili, tako ne... Sve su to neki posebni osjećaj. Sve su to neki posebni osjećaj. Znači, nema, hvala Bogu, Gospodu, da se prekrstim, juče je bio veliki praznik. Nema tužne pesme vezane za decu. Znači, sve pesme koje su za dečicu, to je najvažnije u životu, da su oni živi, zdravi, naravno, i da dok pišemo njima, ide ta poezija koja je pozitivna, sa tom pozitivnom vrstom energije i pozitivnim emocijama, lepim emocijama, zdravim emocijama, tako da, naravno, da sam energiju iscrpela iz toga. Ima i udela moga supruga. Sad ne znam koliko je on doprineo tome da i pesme o njemu. Dobro, ne mogu reći da sam o njemu nešto loše napisala, ali možda me nekad nešto kao svaku ženu delom... Da, povredi nešto. Pa nije me povredio, ali možda se misli nisu usaglasile, možda me razočarao oko nečega. Ja sam to htjela da to bude ovako, on je možda to nije hteo da to bude baš danas, ostavio je to za sutra, ja sam zamislila da to bude za danas. Mislim, ne mogu to nikako nazvati povređivanjem, ni u kom smislu, ali nisu nam se misli usaglasile i onda smo jednostavno, kako da vam kažem, onda sam tu pronašla sebe gdje ja kao u nekom besu tražim neki svoj mir, neko svoje ja i napišem pesmu. I onda kažem, noća sam zbog onog razgovora ili zbog nečeg pisala, kaže, znači ja sam... To je nešto dobro. To je ispada nešto dobro. Kažem, sine, posle onog razgovora ispade dobra pesma. Kažem, ja sam, ti kaže, dobro, da se svakog dana tako zakačimo, svađamo, da te inspirišem, da lepo pišeš. Tako da desilo se dve, tri pesmice da su posvećene njemu u tom smislu,
ali ovako generalno za jednu podršku u celom ovom radu, pa naravno, samo što dečica su još mala, ćere znaju kad odlazim sada na snimanja i, i na intervjue. Raduju se naravno i kad me vide na TV-u, raduju se i kada su prvi put ugledale korice moje knjige, kad su ugledale knjigu, kako će knjiga izgledati, listali su brzo gde su tu pesme o njima, na kojim su stranama, naravno da to pročitaju, da to opipaju, jednostavno kao što sam i ja sama uradila. I onda najveću podršku i pomoć mi je dao suprug, kako da vam kažem. Mi smo prvo došli do Mitrovice u saradnji sa... Sada sam verovatno pitanja, ono što biste mi pitali, nadovezuje jedno na drugo. Sarađivali smo sa izdavačkom kućom Lestve. Dakle, oni su... Lestve je izdavač moje knjige. Znači, sa njima sam stupila u kontakt, oni su pristali, ostavila sam materijal, tako da je određena stručna ekipa sa lektorima, urednicima i taj uigran tim ljudi je radio na knjizi, evo, celo leto i polovinu jeseni možda, mogu vam reći možda više i mojom nekom, onako, narodski rečeno, više krivicom, zato što sam neko koje, nisam sitničar, to se više zove, kako bih rekla možda, pa perfekcionista, da se sada ne hvalim, da ne zvuči ono kompetentno perfekcionista, da se bude lepo, ali sam neke pesme izbacila, neke pesme koje su u bolnici nastale, za te pesme sam se ja naknadno borila da uđu u taj prvi književni prvenac, u prvu zbirku da uđu, pa onda on kaže, ja, pa mi prelazimo 150 strana, gospodin Zoran Đorđević iz Mitrovice, onda kažem, ništa, izbacujemo tu pesmu, pa kažem, ja, pa kako sada da izbacim, žao mi je, ta pesma je već ušla. Tako da smo imali tu malu neku problematiku i to nam je oduzelo vreme, pa onda ako preloma strofa, kako će preći sa jedne na drugu stranu, dok je to sam urednik sredio i podršku sam imala i od njih i kasnije, kažem vam, suprug me podržao, stalno smo dolazili do Mitrovice na to neko sagledavanje kako ćemo, šta ćemo, onda smo morali do Niša, tamo se knjiga štampala. Vraćali smo se nazad pa čekali kad će biti poziv za prvu promociju. Pa jesu, iskreno, kad nešto čekate, ima tu nerviranja, kad će, sad će, sutra, pa ono sutra nekada ume da bude večnost, pa nismo stigli danas, pa poslaćemo vam prvu verziju sutra, pa to sutra za mene, znači, ja samo da prespavam, znači, to će biti sutra. To mi deluje na nešto kao ono, gospođo, ne brinite, sutra primate indukciju, sutra se porađate, jao, pa kad će više to sutra, osim gdje sam svu decu rodila indukcijom, nikako nisu krenuli prirodni bolovi, onda je to moralo tako. Da krene, prođe jednostavno vreme i oni kažu sutra vas porađamo, sutra dobijete indukciju. Pa i knjiga se smatra možda jednim novim čedom. I novim čedom jeste, nešto što se rodi ali na jedan drugačiji način, nešto što i izađe, znači to je nešto što je kroz emocije, to je nešto što je izašlo iz mene, ali je meni posebno drago i čast i zadovoljstvo i ne to samo što ću večera s vama ovde reći, nego što to još uvek nosim i osjećam u sebi, to je da toga još uvek u meni ima. To je kao ona majka koja je rodila jedno dete, pa očekuje, znači nosi blizance, pa rodit će još jednu bebu. Ili ranije, kad su se dešavale trojke, četvorke, da žene rade. Znači, to je jedan, bit će to jedan dobar porod. Tako ja osjećam da se prekrstim. Znači, neće ovo biti, ako ćemo knjigu nazvati detetom, onda ja mogu da garantujem da će to biti jedan dobar porod. Da će ovaj književni prvenac imati svoju porodicu. Sigurna sam i da će uskoro one pesme koje nisu ušle u ovu knjigu naći mesta među koricama druge. Upravo. Ja bih se baš osvrnula na taj deo te neke ne baš lepe strane vašeg života što se tiče zdravlja, gde ste imali jako tešku operaciju, gde ste bili operacije u stvari. Da. Gde ste bili u jako lošem zdravstvenom stanju, verovatno i psihičkom, u nekim momentima, ali ste našli snagu da to pretočite u pesme. Da. Što sam ja nekako prepoznala u ciklusu pesme o meni. Da. Pesma o meni. Pesma o meni. I interesuje me da li je taj deo vašeg života vezan i za sam naslov Ponjo i prašnjav snijeg. Da li ste se vi možda na neki način
identifikovali sa tim cvetom po kome je pao prašnja snijeg? Može se reći da da, a mada kada govorimo o pesmi i o samom naslovu pesme zbirke Ponjov prašnjav snijeg, ja gledam da tu izdominira biljka, šafran, odnosno sama biljka da izdominira, jer sam ja tu ugledala njenu muku. Znači kasnije, da vam to opišem, pa ću vam onda kasnije nadovezati i te muke kroz koje sam prošla ja i kroz koje prolazi pa apsolutno svaka žena na ovom svetu, barem u jednoj sferi, tokom jedne sfere svog života. Ako ne u ranijem djetinjstvu, onda u nekoj poznijoj mladosti, onda u starosti, ako je dočeka. Znači, svaka osoba na ovom svetu, ne mora samo ženska, onda i muška, i svako nosi lepotu i lepje na svoj način, ne bi to kog je pola. Ali konkretno po njoj prašnjav snijeg nosi ime po šafranu, po biljci iz roda, iz roda krokusa. Ja mislim, neka mi ne zameri, Vladimir Anđelović, moj profesor sistematike i filogenije viših biljaka i ekologije biljaka na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu, da je na slici krokus veluhenzis. Vrsta, mislim da jeste, ako ne, neka to ostane samo kao krokus SP, nismo uspjeli da je, ali mislim da je krokus veluhenzis i mogu da se pohvalim time da sam ja korice dobila od svog profesora. Znači, gledali smo da to ne bude nešto što ćemo skinuti sa interneta ili sa Pinteresta. Ja sam sliku te biljčice koja se probija kroz snijeg, kroz blato, kroz onu kišu, znate kada krene onaj prvi, posljednji snijeg da se topi s onim prvim prolećnim kišama, ugledala neposredno u blizini zgrade u kojoj stanujemo. I nisam mogla da verujem da tu mogu da vidim ljubičasti krokus. U onom blatu, u onom snijegu, visi babe sam viđala u našem kraju, u mom kraju, u Nišu, odakle sam. Viđala sam i u ovom kraju, ali krokus da na Šar planini, ali ga nisam vidjela u našem kraju. Pa sam prvo bila skeptična, to nije ljubičica. U vama je proradio biolog s jedne strane. Da, da, i onda sam, nisam mogla da verujem da sam ugledala krokus, ali mene je rastužilo to zašto tada, tog dana, da se desi tako vreme. Jer krokus nije ova biljka, krokus jeste ova biljka sa naslovne strane, sa korica, ali nažalost ja sam morala da je stavim u pupoljku, onako kako sam je vidjela. Nisam mogla tu da stavim one lepe, sočne, poput ovih vaših ljiljana cvetove, takve slične cvetove ima krokus. Krokus nema ovako možda zašiljene listove, oblik listova, ali tako je lep, tako je božanstven, tako je ljubičast, kao što su korice moje knjige, a nije mogao tog dana da na suncu i da na jednom vedrom vremenu izdominira, jer ga je sprečila ta kiša i svo to blato, svo to crnilo, da donese na svet svu tu lepotu koju u sebi duboko znam sigurno krije, jer znam kako izgleda jedan šafran, jedan procvetali šafran. Zato sam ti pitala da li ste se možda u nekom momentu identifikovali, a vrlo je moguće. Svako ko nije pročitao pesmu, a pročitao je samo korice, znači naslov zbirke Po njoj prašnjav snijeg, on je možda pomislio po njoj, po nekoj ženi prašnjav snijeg. Možda čak i daleko bilo po nekoj stradaloj, da kažem, preminuloj ženi, po kome može da veje snijeg, po onima po kojima više nisu tu i ne mogu da spreče sebe, da se sklone sa tog snijega. To je izuzetno emotivno. A biljke su ta živa bića koje su kao i ljudi koji su... I nose teret toga. Nose teret toga i one su statične. One ne mogu da nađu zakon. One nisu kao životinje. To je pitanje koje sam dobila i na diplomskom, verovali ili ne. Zašto su biljke te koje su izloženije i ugroženije od životinja? Zato što su one statične. Dakle, ne mogu da se pomere, ne mogu da se pomere, ne mogu da nađu zaklon u, recimo, na nekom toplom prostoru, ne mogu da se sakriju od vetra, od kiše, od sunca, od snijega, od svega. One su tu na milost i nemilost prepuštene prirodi. Takve kakve jesu. Ali su zato veličanstvene. Jesu veličanstvene. Onda kad krene priroda u punom sjaju, kad krene ono vedro vreme i sve to, onda one dobiju na toj lepoti. I tako i ovaj krokus, ja se nadam i znam da je posle
izvesnog vremena i procvetao i da je taj sneg nije se topio tu danima, otopio se za dva dana. Ali, kažem vam, fotografiju mi je poslao profesor, zato što se ja nisam setila da tog dana, ja sam pribeležila stihove, ali se nisam setila da odem po telefon da uslikam sam taj prizor. I kad sam opisala profesoru, šta opisala njemu, šta ja opisujem? Dakle, ja opisujem jedan krokus koji se probija kroz sneg. Aha, kaže, ti tražiš jedan cvet u blatnjavom, u snegu, i kaže, hoćeš jedan sa šare? Ja kažem, profesor, ako imate, bilo bi mi drago, živim ispod šare, u Lapljem selu, blizu Gračnice. Kaže, ajde, poslaću ti. Onda mi je poslao 4 fotografije, kaže, tvoje su. Poklonio mi je, tako da sam ja tako je nastala korica. Znači, korica je, slika sa korice je moja. Ja sam, znači, dobila, kažem vam, od svog profesora tu sliku i mogu da se baš pohvalim time, znači da je i to lično moje, kao da, i sadržaj. Da, ispunila je nekako, oživotvorila se iz pesme u sliku. Nekako da. Izgleda sigurno identično onako kako ste vidjeli. Ja mislim, apsolutno da, zato što ostale tri slike koje mi je profesor poslao su bile krokus koji se probijali kroz one beli snege. Ako što ja odali da radim tu sad neki filter ili to će već urednici korica raditi kada budu pročitali pesmu, oni će znati šta ja želim zapravo da se na koricama nađe. Međutim, kada sam ugledala četvrtu sliku, to je bilo to. To je bilo ono o čemu sam ja pisala. Da. Ali također se vrati na prvi ciklus pesma o meni. Uh-huh. Tu su te pesme o vašem bolu, o životnim nedaćama. Yes. U kojim momentima ste to pisali? Da li su neke nastale u bolnici? Da. Jesu. Da, jesu. Jesu, nastale su u bolnici. Prošle godine je nastala pesma, verovali ili ne, u šok sobi. Znači, neposredno posle operacije. Ja sam mogla da se pokrećem, mogla sam da pokrećem pomalo u glavu, u ruku, tako da sam ja, dok sam ležala i dok sam, mi u glavi samo bilo to, nisam mogla još uvijek ništa da čitam, baš previše da se zamaram, ali sam mogla da to ponešto pribeležim, makar onako grubo, ali sam ja i taj neki svoj, tu neku svoju žvrljotinu mogla kasnije da protumačim, da lepo prepišem. Tako da kasnije kada su me prebacili na odeljenje, onda sam više pisala. Međutim, najveći broj pesama, tada sam se kraće zadržala u bolnici. Jeste bila teža operacija, ali živimo blizu. Lapje selo je blizu Gračnice, tako da me suprug vozio na kontrole. Da ne bi sedela zbog ovih stanja u bolnici, ja sam ostala svega nekih 5 dana, čini mi se. Iako je bila operacija trbušne kile i izvađena mi je žučna kesa, tako da smatra se jednom od težih operacija, ja sam ostala svega samo 5 dana. Oni su smatrali, lekari, da je to dovoljno i kasnije sam samo odlazila na kontrole. Dok sam, recimo, ove godine malo duže ostala u Beogradu, u Zemunskoj bolnici, i tada je nastao veći broj pesama. Je li to ta ispovest, kako kaže naslov? Ispovest jednog lirskog bića o svojim patnjima. Jest. Ali kako... Ispovest je jedan, da, ciklus u mojoj... Ciklus, da. A ono što je onako primetno kada uzmemo tu knjigu u sve ruke jeste da iz ciklusa u ciklus dominiraju svetlije teme. Nekako ste krenuli od one najtamnije da. I kao da se svetlost probija kroz tamu na kraju. To je sred sredje to... sam urednik, ja sam samo pesme poslala, verujte. Onda je urednik zaista učinio najbolji posao. Ja sam zato beskreno zahvalna gospodinu Zoranu Đorđeviću i samoj izdavačkoj kući Lestve. Oni su to besprekorno uradili. To sam, zaista jesi, i lepo su tematski razvrstali pesme. Tematski ja. Da, ja sam njima, oni su ušli, dakle, u te iz najmutnijih u najsvetlije vode, dok sam ja, recimo, pisala obrnuto. Znači, ja sam prve pesme posvećivala deci, pisala o njihovim rođendanima, a onda se desio taj nemili period mog života, kada su nastajale tužne pesme. Dakle, potpuno jedan obrnut način nastajanja pesama. A dok su oni prepoznali upravo kako treba raditi i upravo uradili ono što ste vi spomenuli. Dakle, išli su iz tih mutnih voda u neke svetle tačke i došli do tih svetlih tema, tako da sam čitalac, pročitaš kraju, iz zbirke, na kraju može nema da... Nema gorak ukus u ustima. Tako, nema gorak ukus u ustima, odlično. Nema li broje i pesama posvećene
Gospodu Isusu Hristu posredno ili neposredno i svetiteljima, koliko je vera za vas imala značaja u tim trenucima i kroz život uopšte, koliko za vas vera? Ja sam šta vam znači vera? Šta znači vera? Da ne započnem rečenicu sa onim ja, veliki sam vernik od samog rođenja. Neko sam ko poštuje praznike, ko poštuje crkvu, ko poštuje svoju veru, zastavu, grb, himnu, sve. Pogotovo možda, ne pogotovo, nego sam definitivno tada sigurno i mogu reći 100% i više od kako sam se udala i došla na ove prostore, na Kosovo i Metohiju, došla ovdje da živim. Znači, upoznavši više crkava, više manastira, upoznavši sav taj događaj iz priča ljudi koji su tada... To je živi dodir sa duhovnošću. Tako je, to je živi dodir sa duhovnošću, ali oni ljudi koji su morali da se sele sa prostora kada ja tada nisam živela ovdje, koji su morali da odlaze, napuštaju svoje ognjišta i koji su meni govorili o tome šta ih je zadesilo i šta ih je snašlo. To je mene onda još više nateralo, pa kad su oni, neko ko se nije oprostio od Boga, od crkve, od praznika, od vere. Ja sam ovdje srela najbolje domaćice, kažem vam, najveće vernike, ljudi koji poštuju nedelju kao dan, bez obzira da li je juče ili sutra, subota, odnosno ponedeljak, neradan ili radni dan, u smislu da li je to bio praznik ili ne, zna se, nedelja je praznik. I onda sam ja jednog trenutka setila se, pošto znam jezike, znam ruski i engleski jezik poprilično dobro i na ruskom se nedelja kaže vaskrsenje. Što je? Panedeljak, utorak, sreda, četvrtak, pjatnica, subota, vaskrsenje. Što jeste, znači, jedan simbol praznika. Zato sam naučila, dakle, pravoslavci nedelju treba da praznuju. Nedelju treba praznovati, to je onaj dan za odmor, Gospod je taj dan ostavio za odmor. I imala sam prilike, nisam pročitala, naravno, celo Sveto pismo, celu Bibliju, što se kaže, ono se ne čita odjednom, čita se pomalo, čitavši deo po deo, da, čitavši po neko, znači, ili evanđelo, odnosno, posebno njene, znači, njena dela, po Luki, po Matiju, kako beše, ne mogu da se setim, to je bilo već pre par godina, pre nego što sam krenula da čitam malo knjige iz drugačijih oblasti, samo Sveto pismo sa tom svojom svetošću koje nosi je mene približilo veri. Upravo, znači, ono što ste me pitali. Približilo tome da iskonski verujem svom Bogu Hristu, da verujem u sve ono što se zbilo pre nove ere, zapravo jer mi eru računamo od samog njegovog vaskrsnuća, da verujem da je sve bilo zaista tako, da verujem u to da su jaja nakon njegovog vaskrsnuća zaista pocrvenela. Kad mu je majka na grob odnela jaja, pa je prvo ono jutarnje jaje ujutru zatekla crveno, obojeno tom nevinom, prolivenom Isusovom crvenom krvlju, dakle da za praznik, za vaskrs, isključivo farbam jaje u crvenu boju. Eto, pa nekih tih stvari koje sam upravo iz Svetog pisma našla i to je ono što me još više približava veri. I onda sam i dala srpska imena deci, prava srpska imena, onda volim crkve sa njihovim imenima, volim ovaj spomenik caru Lazaru upravo u vašem gradu, zato mi što mi se, da, sin mi se zove Lazar, volim ovaj... Šta da vam kažem, volim sve što je srpsko i sve što nas čini nas da se osjećamo Srbima i da nosimo svoju trobojku, da sa ponosom pevamo himnu Bože pravdi i da se krstimo sa tri prsta. Ono što je mene zaista dodirnulo u vašoj knjizi i mnogo toga, ali posebno jedna pesma koja je posvećena vašem ocu, ona se zove Oprosti tata što malo kasnim, da pročitam da ne pogrešim. Da. I izazvano meni zaista buru emocija. Osjetila sam nekako šta ste želili da kažete. Da. I voljela bih da vas pitam kako i kada je nastala ta pesma, iako možda nije pretjerano teško ili osjećanjima možda naporno da je poslije pročitate.
Hvaži, pročitaću pesmu. Pesma mi je posebno draga, nosi posebne emocije. Kada sam je završila, napisala sam je, da vam odgovorim najprije na prvo pitanje. Prošle godine za tatin rođendan. Tati je rođendan, moj otac Gradimir Mitić, rođen je 14. oktobra 62. godine u Nišu. Ja sam mu prošle godine posvetila pesmu, napisala sam je, ja mislim, 15. ili 16. oktobra. Nisam zakasnila da čestitam rođendan, nikada u životu, ali sam prosto zbog svojih obaveza zakasnila da to sve onako, kako ja kažem, suma sumaru, da sumiram, da sednem, da je lepo otkucam, da je objavim sa adekvatnom tatinom slikom, tako da je tata sam u serviranu gotovu pesmu na njegovoj vremenskoj liniji na Facebooku dobio 15. ili 16. Tako da ja, možda bi se pesma zvala Dragi tata ili Tati, da je poslata 14. oktobra. Međutim, pošto nije 14. oktobra, ja sam onda pesmu, to je upravo ono što kažem, i nazvala Oprosti tata što malo kasnim i dodala još jednu strofu na kraju da se kako bih rekla, da iskupim za to što sam možda malo zakasnila. Zato što me je otac učio u životu upravo onome o čemu smo pre reklama govorili. Učio me je veri, učio me je kome treba verovati, kako rodoljublju, da bome svojoj državi, poštovati svoj narod, biti patriota, biti neko ko će uvek o svojoj zemlji, o rodoljublju, govoriti sa ponosom. Neko ko nikada, ni u školi, ni u društvu, ni na kom mestu da se nađe, ni u svoje zemlje, ni van svoje zemlje, ne bude neko ko će forsirati nasilje, vulgarnost. Ne znam, ja da ne zvučim kompetentno, dakle, ja sam i osnovnu školu završila u mestu nadomak Niša kao nosilac Vukove diplome. U tome je 50% tatina zasluga. Ne kažem da je nekada neki zadatak za mene uradio tata, u smislu domaći zadatak, ali je pomagao tako što nije hteo da završava obaveze. Znači, to je ona stara dobra škola koja, nažalost, danas kod današnje dece nema. Neću da završim to. Danas odi bez zadatka da vidiš kako izgleda ako dobiješ lošu ocenu. Pa onda ja sa suzama uradim kako znam i umem. Za početak su to bile neki trojke i četvorke, da bih na kraju dobila neku jaku, ali moju peticu. Dakle, on je mene naučio da se kroz život za sve što sam imala izborim sama. Dakle, pomagao mi je na taj način što mi nije dozvoljavao svoju pomoć, na čemu sam mu ja neizmerno zahvalna. Ali vas je podsticao. Da, ali tada ja to, kao i svako dete, nisam mogla da shvatim. To je kao kad sada meni priđu, recimo priđe mi kćer koja je 6. razred, da uradimo domaći. Ajde, to ćemo brže, ti i ja, mama, zajedno, ali ja posle moram da vežbam neki drugi predmet. Znači, polovinu zadataka ću ja, polovinu će ona. Ja kažem, ne može, ako imaš vremena za polovinu, polovinu uradi, drugu polovinu ostavi, odi sa toliko koliko vremena raspolažeš, ne znam šta ti kažem. Ili ovaj drugi predmet nemoj učiti, nauči ono za što imaš vremena. Samo me onako pogleda, pa kako, pa lepo, tako nisi stigla. Opravdaj se, nađi načina, nauči da žrtvuješ malo sebe, da žrtvuješ sebi malo sna, da žrtvuješ sebe, znači, od spavanja, od druženja sa decom, radi nekog višeg cilja. Znači, ja sam neko ko se naročito u gimnaziji, pa i najviše možda, čini mi se da sam u gimnaziji možda i više učila nego na fakultetu, jer sam završila prirodno-matematičku gimnaziju Svetozar Marković u Nišu, gde nije bilo onog kampanjskog učenja kao na fakultetu. Učimo kad spremamo ispit, da, kad je ispitni rok. Već je petica morala, ja sam je završila također sa odličnim uspehom, sa 4 godine, gde je petica morala da bude spremna za... I da se zaradi. I da se zaradi i da bude spremna za svaki čas. Dakle, nije bilo onoga, ja imam peticu iz tog predmeta, danas sam je zaslužila i dobila sam je i sutra mogu odmarati, mogu se spremati recimo za istoriju ili za muzičku kulturu, ako sam danas dobila peticu, evo, iz mog predmeta, iz biologije, to sam studirala. Ne, kod mene, ja sećam se, kod moje profesorke, Planinke Mirić, spomenuću je, neka je laka zemlja, žena je preminula, kod nje si morao biti spreman na svakom času iz biologije.
Znači, biologija se morala znati u prste ako hoćeš peticu. Nikada ta gospođa, neka je laka zemlja, nije davala odgovore posle onih koji nisu znali odgovore na njena pitanja. Neko ona, postavljala nego, drugim. Tako je. Ona uvek podigne onog učenika koji ima peticu da odgovori umjesto nje. Izuzev, ako je to neko pod pitanje na koji taj učenik ne zna, onda se uključi ona u tu neku, pa ne bih rekla debatu, nego neko odgovaranje i onda ona da odgovor. Ali ako je to nešto što ne opravda onu ocenu koju učenik ima peticu, ona momentalno smanjuje ocenu tom učeniku iz tog predmeta. Tako da ja danas nenadano mogu da dobijem da mi smanjuje ocenu iz tog predmeta, iako računam na to da imam, recimo, najvišu ocenu iz tog predmeta. Tako da hvala tati na svemu ovome, da se vratimo na temu. Zbog toga sam i napisala posle, izvinila se, oprosti, jer tata ne zaslužuje da ja u životu za njega i zbog njega na bilo koji događaj, važan događaj kasnim, a naročito ne kad su u pitanju najmiliji. Ali tata je sigurno oprostio, jer sigurno sam da je ponosan na ono što ste postali. Tata je, citiram tatu i citiram komentar njegov ispod ove pesme, toga ima i na Facebooku javno, ti nikad ne kasniš, ti ideš ispred svog vremena. Tako da je tata mene. To je ono priznanje koje ste čekali od malena. Nisam se nadala, ali to ti nikad ne kasniš je u redu. Nadala sam se negdje da će tata mene za javnost opravdati, ali to da će reći da idem ispred svog vremena, nisam se nadala, nismo se dogovarali, nikad se ne dogovaramo koji ćemo komentar kome ostaviti, tako da verovatno se tata tu našao iznenađen zašto sam se ja uopšte za njemu za nešto izvinjavala, dva dana nije ništa, pa čak i da sam zaboravila, jednostavno on zna od svojih obaveza, nije tata neko koje sada mora da se čestita rođendan i da ga nisam pozvala, nije nešto što sad neki oprošt što je traži, ali eto, ja sam se kroz pesmu čak možda izvinila za mnogo toga. Da bome, jer znam šta sam sve u pesmi spomenula i to naše detinjstvo i čemu me je tata učio i kako da sudim, ni po babi, ni po stričevima, ima toga i u pesmi i kako me je u kvizovima uvek nadmašivao, gledao da bude bolji protivnik. Nikada nije, ja ne znam da li je meni on nekad dozvolio da ga ja u slagalici u onoj duže reči pobedim u nečemu. Uvijek je išao ispred mene. Uvijek je zašto, zbog čega. Kad sam bila malo, uvijek sam govorila zašto me jednom ne pusti. Znam ja bolje, ovog puta ću bolje od tate. Uvijek je da bih ja verovatno trčkarala za njim, da bih bila neko ko će njega da juri. I mislim da je sada došlo ono vreme kad on mene juri. Zato šta se desilo za moj rođendan, ja mislim sada. Ja sam, da bome, za moj rođendan, 10. januara, 86. sam rođena, ali ove godine, neko mi je čestitao rođendan, nije mi niko posvetio pesmu. Nemam ja, ne mogu da se pohvaliti na neko isto. Nemam pesnike oko sebe, ali meni je tata rekao ovako, nakon jednog lepog komentara nekog od mojih čitalaca, nažalost, sine ili Milice direktno mi se tako obratio, ja tebi ne mogu da se zahvalim i čestitam ti rođendan pesmom kako si ti meni čestitala. Ni u pravo vreme, ni sa zakašnjenjem. Jednostavno, ovog trenutka nemam pesmu za tebe. Tako da je tata nakon nekog vremena bukvalno ostao ne bez teksta. On uvek ima teksta. To je čovjek koji ima spremljen tekst u malom prstu, ali mi ostao je dužan pesme. Ja sam rekla, ja ovo ne priznajem. To je bila jedna mala šala. Ništa bez pesme i bez stihova. Pisao je tata pesme i tekako i poeziju i prozu. Jeste od njega nasledili tu poetsku crtu? Da, 99%, ako ćemo tako, mada ne volim ništa kroz procente i kroz promile, ali 99% da, samo što to tata ne znam da li je sačuvao kao ja. Dosta toga on zna na pamet i ne znam, nije nikad ništa izdao, nažalost, to znam sigurno, ali znam da dosta svojih napisanih pesama negde sam za sebe čuva, dosta toga ima pamti, sam onako za sebe sačuvao, sakrio od očiju javnosti, verovatno imao neke razloge za to, znam ja tatu u duši. Tako da vremenom sam, znači u početku sam ja trčala za njima, sada je neko
nije on neko ko će trčati za mnom, ali je neko ko će meni možda, eto, kako on kaže, ostao sam ti dužan pesmu, poslije kad smo se vidjeli, kaže, nisam imao inspiraciju toga, da ne, kažem da i jednog dana da imam ja više inspiracije od tebe. Da li možemo sad da čujemo pesmu? Možemo. Sa zadovoljstvom, pesma je malo duža, većina mojih pesama su duge, ali dobro, to je na moje zadovoljstvo, jednostavno ja ne umem da sastavim kratku pesmu, jer kad krenu emocije, one se teško zaustavljaju i teško se to završava. Naročito kada pišemo ovako teže pesme. Oprosti tata što malo kasnim, sa tvojom pesmom i tvojom slikom. Sedim i razmišljam, ne tek onako. Rečima, običnim, kako da pišem, kad tata ne može biti svako. Te ledene zime, 86. upih vas rođenjem, postojanjem svojim. I tebi, i mami, vaše prvo dete, objasni svu smisao, te reči, postojim. 10. januar, tek svanulo jutro, sneg je, kažu, padao bez prestanka tada. Kad sam ti se rodila, sreću nisi krio, nadam se da isto razmišljaš i sada. U istoj smo ulozi, pa ti mogu reći, sve što kod vas proživeh, posebna je bajka. Nesvesna da vreme vratiti se neće, sada sve razumem kad sam i ja majka. Hvala za sve reči, prepune topline. Hvala za sve pohvale zbog uspeha mojih. Tada su mi, sećam se, govorili isto, da su moji uspesi plod uspeha tvojih. Hvala i za pogrdne reči izrečene ili one neželjene prepirke i svađe. Sećam se, u našem je domu nakon njih sve bilo drugačije, vitalnije, slađe. O tebi je najviše pričala mi baka. Sa tvojom se slikom ona uvek diči. Pa joj suze krenu, nekad naglas plače, kada vidi koliko ja na tebe ličim. Da li ličim zaista ili smo samo slični? Razlika je velika, u pitanju malom. Poređenje fizičko, pa sasvim je jasno, da razlike nema, sem one sa šalom. Ali ja se ne šalim, nekako ne mogu, barem ne dok tebi ili mami pišem. Nebitno je čije crte lica nosim. Vi ste dali pluća kojima ja dišem. Hvala za pristojnost, prisebnost, strpljenje. Te vrline sebično, prisvojih i uvek se setim tih kvizova naših, mojih teških poraza, pobeda tvojih. Da ih nije bilo, danas ne bih mogla, da ti možda pariram, skoro pa u svemu. Čak i fudbal volim, sve o tome znaš, Partizan i ljubav samo prema njemu. Ali pamtim da si davno meni pričao, kad si na dežurstvu ti bodrio zvezdu. Igrala je tada Ligu šampiona, pobedi se radovao kao ptica gnezdu. Nisam mogla shvatiti šta je rodoljublje, šta znači kad svoje bodriš među tuđe. Tada si mi rekao sve što danas shvatam, mrzeti svog protivnika od goreg je grđe. Naša zvezda sijala je najsjajnijom bojom i pehar je njen bio ponos svima. U državi svojoj vole smo Partizan, navijač je svako ko krv srpsku ima. Ti nikog ne odvajaš, po veri, po stažu. Gledali smo, sećam se, seriju sa bičevima, kad nevine tuku zbog tamošnjih običaja, ti bi meni rekao, ni po babi, ni po stričevima. Hvala ti, tata, veliko ti hvala, što ostadoh dostojna vaspitanja tvog. Nisam bila hvaljena, a stalno si mogao. Hvala ti što nisi, zarad stava mog. Možda bih na ljude drugačije tada gledala i mislila, ko zna kako tužno, u meni si ubio sve što jednom rečju može da se kaže da je jadno, ružno.
Srećna sam što nemam predrasude, sumnje. Ponosna sam što sam časna, skromna, obična. Nekima sam trn, a nekima latica. Nekome sam crna, a nekome komična. Hvala za poštenje, poverenje, mir. Ako toga nema, zaspati ne mogu. Kome da se zahvalim, sem tebi i mami, zahvalnost još dugujem svome Hristu Bogu. Još mnogo je toga što bih htjela reći, za savjet da pitam, za pomoć da molim. Najpre si me učio da se sama snađem, zato ću ti samo reći da te volim. Divno je. Hvala vam. Ja sam se sama pronašla u toj pesmi. Ja također. Sam sada i podsjetila, iskreno nisam je skoro čitala. Da. Ono što bih pitala, bližimo se kraju našeg razgovora, jeste koja je suštost zbirke, poruka, možda neka programska pesma, kada vas neko pita šta ste hteli reći vašom knjigom? Ovako, pošto u zbirci je sadržaj šarenolik. Dakle, kako ste malo pre rekli, da. Išli smo od najtužnijih ka najsvetlijim vodama. Da ponovo, evo, po treći put izgovaram tu reč za večeras, da ponovo ne zvuči kompetentno. Neka to ne bude da sam ja neko koji je ostvaren u svakom smislu, pa da ne zvuči previše nekako sada onako arogantno, pretenciozno, puno sebe. Ali da sam ja, recimo, samo jedna žena iz naroda koja je u životu doživjela sve. Znači, bila sam, ne mogu reći onako frazirano, na ivici propasti. Bila sam na ivici najtežih bolova i u trenucima dok sam decu rađala kad su slatke muke i u onim trenucima kada su morali da me režu zbog nekih bolesti i zbog... Tada je možda i nastala pesma Ako odem. Ne, tada je nastala pesma Život se mora voleti. Da, Život se mora voleti je nastala upravo tada. Ja mislim tada. Da je možda zapravo to poruka vaše knjige. Tako, život se mora voleti. Život se mora voleti kakav god da je. Naročito ako je čovjek svestran u smislu da je ostvaren. Evo, ja sam ostvarena kao majka, to smo spomenuli na početku emisije. Dakle, idem redosledom zato da bih odgovorila na vaše pitanje. Šta je poruka? Konkretno ne nosi poruku jer nije pisana u prozi. Znači, nije neko delo koje će govoriti sada, već je to zbir svih vrsta mojih osjećanja za mojih 35 godina koje sam ja doživjela. I onih srećnih i onih tužnih. Ako ih samo podelimo na te dve vrste. A onda su tu i one nijansice, da. Manje tužniji, manje setniji, srećniji, veseliji, samo blago onako setniji ili hiperveseliji ili ne znam kako još da nazovem sve te osobine i osobinice koje su u sve ovim... Sve ono lepeza osjećanja tokom čitavog života. Sva osjećanja tokom čitavog života koja nas sigurno prate od rođenja do smrti. Ja imam svega 35 godina i ovo je ono što sam ja doživjela za svojih 35 godina. Dakle, evo, u ovoj pesmi se spominju prvi dani mog rođenja, ima ih i u ostalim pesmama i spominje se moj rodni grad, a isto tako je lepo spomenuta i Gračanica i manastir i kako se slave praznici u našoj kući i naša deca i naši najmiliji i te nemile okolnosti. Tako da je zbirka jedna, krije jednu, pa ne poruku. Ja bih je posvetila i preporučila svakome. Svako će se pronaći. Svako će se pronaći barem u jednoj pesmi. Ako svaka žena nije majka, onda je barem jednom bila tužna, ili je zbog nekoga plakala, ili je previše bila vesela, ili zahvalnost duguje tati, mami, nekome, veruje u Boga. Neko je i nešto je iz ove knjige. Dakle, ili je majka, ili je vernik, ili je patila, ili je bila srećna, ili je bila zaljubljena, ima i o tome. Nekog je više ili manje volela, nečemu je više ili manje bila sklona. Tako da ovdje ima kao na pijaci, za svakog po nešto. Pa,
To je bogatstvo zapravo jedne knjige, to je život na kraju. Da, ja sam gledala da kažem vam za svojih 35 godina sada u ovom svom književnom prvencu. Znate, ono što je prvo, to je prvo je prvo. Ne kažem da će možda, da će Bog. I moja druga knjiga, planiram da to bude roman. Dakle, da pišem u prozi svoju drugu knjigu, da se malo, sada se oprobavam o tome, još uvek to ništa nije, treba proći vremena da se to plasira, treba prvo lepo da se izreklamira i da svoj vrhunac dostigne moja prva zbirka, o tom potom sa romanom, to će malo da sačeka, a još nisam, kažem vam, ima inspiracije više nego ikada, naročito nakon ovih razgovora i ovoliko priča i sada kada sam pročitala pesmu, pročitala sam je posle dužeg vremena, ali kada vidim, Bože, koliko sam bila unešena u sve te vode i koliko sam pisala, ja verujem da mogu još mnogo više i još mnogo bolje, to sigurno. Pitanje su samo momenti, pitanje je trenutka, to može naći svakog trenutka i to je meni mnogo lepo. Ja svesku i olovku uvek imam, pa ne mogu reći baš sad da odem recimo kod komšinice na kafu ako imam svesku i olovku u ruci, ali ako odem negde dalje ili ako sam na putovanju, ako sam kod mojih ili ako sam negde, ja imam u torbi svesku i olovku, ako će nešto naići, ja ću to pribeležiti. Zabeležiti, da, zato što su tako dragoceni stihovi nestali iz sećanja. I dragoceni trenuci. I dragoceni trenuci, da bome, nešto što bismo uvek ovečili. Kao što sada ljude prate mobilni telefoni. Gde su oni, tu su mobilni telefoni sa njima, da zabeleže trenutak gde su oni bili. To svi radimo. A vi beležite tekstom. Ja beležim tekstom, tako je, jednostavno. Eto, da vam na kraju najprostije onako odgovorim. Znači, i mi ćemo ovaj naš razgovor verovatno zabeležiti i fotoaparatom, a ja ću možda vaše gostovanje, moje gostovanje u vašu emisiju, možda protkati kasnije kroz neke stihove. Možda vam je probudilo neke nove emocije. Pa možda neke nove emocije, poznanstvo sa jednom novom osobom, to ste vi večeras, i poznanstvo sa osobama koje sam ovde srela. Nikad se ne zna, možda budem pisala o jednom prijateljstvu, možda pesmu posvetim vama, možda nekome koga ću večera sresti, ne znam šta da kažem, to se nikad ne zna. Kad će pesma, kad će stih da naiđe. Tako da jednostavno preporučujem moju zbirku, ne zato što je moja, nego unutar zbirke za svakog po nešto, pa neka svako sebi odabere. Neka ljudi ne sude po koricama knjige, to je svoje vremena. Ja bih rekla da bi trebali da sude zato što je veličanstvena korica i zato što dosta toga govori zapravo o knjizi. I vi ste imali sreću da iz polja i iznutra knjiga bude savršena. Da, imala sam sreću još i to da dodam, uz ovo što ste vi rekli, da spojim struku sa poezijom. Zato što ja nisam, još uvek nisam književnik, ne mogu to reći nakon izdato te jedne knjige, nakon ovog književnog prvenca. Nisam srbista po struci, nisam završila srpski jezik i književnost, nisam studirala jezike, jesam dosta čitala više tu stručnu literaturu o biljkama, o životinjama i drago mi je mnogo, pored ovog što ste vi rekli, to je da sam ja na koricama sa sadržajem spojila struku sa onim što se u meni dešavalo, jer ja ne radim u struci, već 7 godina. Radila sam svoje vremeno 4 godine kao nastavnik, predavala sam biologiju u Zaječaru, da bome. Tada, čini mi se, nije bilo toliko inspiracije za pesme. Ne sjećam se da sam tada nešto napisala, možda neki citat. Sve dođe to sa razlogom. Sve sa razlogom dođe. Možda je taj nedostatak što nedostaje toliko priroda, biljke, sama škola, dečica. Mislim na dečicu, na rad sa decom, da im objašnjavam, opisujem prirodu, opisujem biljke, opisujem životinje. Ja sam evo to kroz poeziju i kroz pesme, tako da sam spojila izgled korica sa sadržajem svoje zbirke. Hvala vam puno što ste bili gost večerašnje emisije. Hvala vama na pozivu. Ja se nadam da ćete vi tu svoju misao uobličiti u roman i onda doći ponovo kod nas da mi pričamo o tom romanu i da vidimo šta ste vi to hteli u njemu da nam kažete. Amin i iz vaših usta u Božje uši. Poštovani gledalci, ovo je bio još jedan pergament. Večeras je sa nama bila divna Milica Kostić. Ostanite uz televiziju Dankos Plus.